Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Spot je na YouTube pušten početkom oktobra, a mi smo ga snimili sredinom septembra. Drugovi iz generacije i ja smo se dogovorili da snimamo to, došli smo na ideju, dakle želili smo da malo razveselimo naš grad, da ne bude monotono kao što je do sada bio, jednostavno to je bila fora. Snimali smo na više lokacija 3 dana i bilo mi je jako zabavno to snimanje, pogotovo što se mi i privatno jako dobro družimo. To su drugovi iz generacije koji su inače društveni smer i nas par koji smo prirodni smer, kao i jedan drug koji ne uči u gimnaziji, koji je iz medicinske škole, ali inače je jako dobar drug sa nama. Gangnam Style. Gangnam Style. Samim tim što je ta pesma jako popularna na svetu, to je dovelo i do toga da ta pokušaj naše parodije da bude popularan. Naravno, komentari društva su pozitivni uvek i oni su toliko nas podržali da je to, podržali su nas tim svojim pregledima kao i pozitivnim komentarima na sajtu. Ideja je prvobitno potekla od Pavla Prokića i Sofije Drobac, znači oni su idejni tvorci, oni su okupili celo društvo. Roditelji su naravno da podržavaju, ja mislim da je moja mama najviše puta delila taj video na Facebooku. Profesori su također podržavaju i čak su i oni gledali i imaju samo pozitivne komentare i pohvale. Naravno da nismo očekivali ovoliku popularnost video spota i mnogo nam je drago zbog toga što je tako toliko popularan. Naravno zato što je grad mali i jednostavno mislim da su svi mladi u gradu vidjeli taj spot i svi znaju i nekako se dešava čak i da prepoznaju na ulici ove glavne aktere koji se najviše pojavljuju. Jednostavno su postali popularni zbog te naše šale, jednostavno htjeli smo da se našalimo, da se zabavimo i to je postao hit i nam je mnogo drago zbog toga jer nismo očekivali. Oppan Gangnam Style.